Dobrodošli. Idemo odmah u suštinu. Za današnju temu sam se odlučila i to da razgovaram sa vama, zato što je bilo nemoguće da pronađem sagovornika i onda razmišljam ko je bolji sagovornik od vas. A tema je eutanazija. I sada ne znam koliko ste u toku, ali 26. marta jedna 25-godišnja devojka u Španiji, Noelia Castillo se zvala, je nakon 2 godine borbe, to jest zahteva da se nad njom izvrši eutanazija, upravo na takav način i preminula. Dobrodošli u Vivere, život kao takav. Čak i ova tema o eutanaziji jeste vivere, dakle jeste život, jer se to dešava. Dakle, Noeli Castillo je 22. godine višestruko silovana. Ona je nakon toga pokušala da se ubije skočivši sa vrha zgrade. Ostala je živa, ali trajni invalid. I zadnje 2 godine je preko španskog suda pokušavala da na neki način skrati sebi muke. Ja ne želim u ovom videu da pokušam da donesem neki odgovor jer ga nemam. Pokušat ću samo da otvorim pitanje i naravno da bih voljela da mi vi pomognete da dođemo do nekog odgovora. A zašto? Jedno od najvećih pitanja jeste da li je naš život naš. Da li mi imamo pravo, da li imamo slobodnu volju da odlučujemo o tome kako ćemo završiti, posebno u ovako teškim situacijama. Sada vi kada to posmatrate sa aspekta vere, i katolička i pravoslavna crkva smatraju da je život u Božjim rukama i da niko nema prava da oduzme život drugom, a samim tim ni sebi. Jedino šta je moguće, to je da se pomogne ljudima koji su u terminalnoj fazi bolesti, dakle da im se pomogne da ta njihova patnja ne traje dugo. Dakle, tu crkva ima razumevanja, naravno. Ali ovo, ne. I sada, ja sve vreme, u svetlu ove tragedije, koja me ozbiljno pogodila iz više razloga, reći ću vam zbog čega, pokušavam da odgonetnem pitanje slobodne volje. I toga da vi kažete, moja duša ne želi da više živi u ovom zarobljenom telu. Kada se vratim 12 godina unazad, kada sam ja imala karcinom, i sada, kada o tome razmišljam, da sam znala da je to moj kraj i da više nema mi spasa, a da će kraj biti izrazito težak, da će moja porodica to sve gledati, moj sin posebno. Pitanje je da li bih i ja razmišljala na ovu temu, da skratim sebi muke i da me moja porodica ne gleda u takvom stanju. Samo jedan dodatak, da ne zaboravim, da se vratimo samo veloče malo nazad. Napadači na Noeli Castillo nikada nisu pronađeni niti detektovani. Dakle, ona je višestruko silovana, pokušala da se ubije i ona je bila u toliko lošem stanju nakon tog pada da ona nikada nije podnela bilo kakvu tužbu, niti je pokrenula bilo kakvi proces da se njeni napadači pronađu. Dakle, oni su i dalje osobe X, a nje nema. Samo to. Da se vratimo na ovu situaciju. Pitanje je da li bih i ja želela da ne živim tako, verovatno ne dugo, da sam znala da će taj moj kraj biti vrlo težak.
Ja sam ovdje uzela sebi neke papiriće čisto da... Ovo mi je prvi video koji vodim, please, molim vas, imajte razumevanja na vašu žalost, pretpostavljam da će ih biti još. Kada god smatram da je neka tema zanimljiva vama, naravno i meni, i da nemam boljeg sagovornika od vas, eto, tada. Dakle, ovako. I sad postavlja se pitanje da li je eutanazija čin milosti ili odustajanje. Jer vi kada dobijete svoju dušu i vi ste Božje stvorenje ili ste stvorenje univerzuma, kako god da posmatrate svoj život, da li je eutanazija čin odustajanja ili čin milosti. Zato se i zove smrt iz milosrđa. Ako čujete ove zvukove, to moje male komšije gore vežbaju svoje glasovne mogućnosti, pa u njihovo ime se izvinjavamo. I da li mi u stvari eutanazijom pomažemo ili napuštamo? Dakle, odustajemo. I kada posmatrate celu tu sliku te devojke, njeno telo je patilo, ali patila je njena duša. Ja mislim da je najveći problem kada vi ste u takvoj situaciji da vi ne želite da živite. Vaša duša ne želi da živi u tom telu. Vaša duša pati, ne samo vaše telo. I sad ja sam čitala dosta komentara ispod videa gde se govorilo o tome i sad naravno da su mišljenja oprečna, imate i plus i minus. Ali ja bih voljela da svi mi se zapitamo da smo na njenom mestu i da smo u takvom stanju, da li imamo prava da je osuđujemo? Bili mi vernici ili ne? Da li imamo prava da je osuđujemo zbog toga što se odlučilo na to da sebi pomogne? Jer ona je posle 2 godine, Evropski sud pravde je potvrdio odluku španskog suda i dozvolio je da se nad njom izvrši eutanazija. Sve to vreme porodica je bila protiv toga. Sad se tu pojavljuju informacije oko njene majke i toga što ona to nije želela i da li su ovi imali prava da joj to dozvole, ali pazite, mi govorimo o devojci od 25 godina koja ima prava odlučivanja, znači ne govorimo o maloletnom licu. A po meni, mislim da je najteže pitanje kako smo došli do toga da nam je smrt jedino izbavljenje. Da jedino tako ovaj naš život koji smo dobili možemo da dovedemo u neku ravan podnošljivog. Kako smo došli do toga? I naravno da od vas očekujem da mi napišete u komentarima šta vi mislite o tome. Jer svi mi smo ili bili u takvoj situaciji ili imamo nekog ko je u sličnoj situaciji. Da li bismo mi bili protiv toga ili bismo to podržali? Ovaj njen slučaj nije jedini. Dakle, bilo je sličnih slučajeva u Americi. Takođe su bile 2 devojke u pitanju koje isto nisu želele da više žive. Obe su bile bolesne i znale su da će im kraj biti vrlo, vrlo težak. Sada vi tu imate sukob zakona, dakle onoga koliko je to zakonski moguće, imate sa druge strane sukob etike i morala, sa treće strane imate kako crkva na to gleda, jer ako ste vernik, ja za sebe mogu da kažem da jesam vernik, da li vi imate to pravo
da oduzmete život Božjem detetu, iako ste vi to Božje dete. Htjela sam sa vama da razgovaram o ovome. Nadam se da ćete me razumeti. Napravila sam mali studio u kući. Ukućana je zamolila da me puste, da pokušam da ovo snimim. Nadam se da vam je ova tema zanimljiva. Meni je bila pretužna, ali i dovoljno zanimljiva da na neki način poželim da govorim o njoj sa vama. I kada neko pati, da li ste to vi ili neko drugi ili neko vaš, da li ga treba pustiti da pati ili mu treba pomoći? Šta vi mislite o tome? Hvala vam što ste me saslušali i nadam se da će vam se dopasti ovo što sam ja sad napravila, jedan mali, drugačiji iskorak, jer sve je ovo vivere. Pozdrav!